Роман, кој за последни мушкарец кој има едно, да кажем, футуристичко, дистопијско ното, дешава се у близкој будућности или у свету кој је по свему сличан нашем, осам што се у том свету више не рађају мушка дјеца и онда се потпуно самим тим, или, мијања динамика живота у свету, то је неки SF са неком нотом друштвено-критичког коментара. Зашто баш таква тема? Па, мислим, не можете вероятно писати сам, обично и није свјестан, ја сам, читајући неку књигу, научно-популарну, прочитао да се код неке врсте винских мушица у експерименталним условима престају ражат мужјаци, и онда сам помислио, ха, види, кад је то могуће код тих неких малих животиница, замислили се то да си код људи, па сам само направио једну врсту, што би рекли, what if сценарија, шта ако то. Нисам имао никакву посебну идеју, али ето, онда сам развио тога причу. Па да је заправо јунакинја, јел, то је докторка Адамовић, то је жена која је, да кажем, југословенка, српкинја, која је доктор гинеколог, која живи у Бечу и заправо кроз чије се искуство та и свјет покрива она, је ли, самим тим што је гинеколог, што јој долазе пациенткиње које су трудне, стало изложена тој новој реалности и онда се кроз неко њено искуство та нова реалност сагледава.